skoro u svakoj emisiji imat ćemo neke novogodišnje poslastice, tako da možete da pratite, zapisujete ili gledate posle na našem sajtu i pravite zaista razne džakonije kako bi nova godina bila šarenija i veselija. Danas ćemo praviti ono bez čega, ja mislim, skoro nijedna kuća ne može kada je nova godina, a to su oni cimet novogodišnji kolačići, koje ja zaista sa svojim detetom pravim svake nove godine, a onda pozovemo i njegovo društvo, pa to sve bude prilično posle puno svega i nereda, ali bude slatko. Međutim, pre tih cimet novogodišnjih kolačića napravit ćemo jednu stavniju varijantu krekera sa kikiriki puterom. To može biti pa i novogodišnja i ne mora, ali ide vrlo dobro uz ove druge kolačiće. Kupit ćemo krekere i to slane. Neverovatno, ali super ide ova kombinacija slanih krekera, kikiriki putera i čokolade. Kikiriki puter, samo gledajte da bude onaj gušći, mada nisam nikada ni videla ređe, ali hajde. Stavimo na kreker, preklopimo. Otprilike za 200 grama krekera potrebno nam je 1/4 one teglice kikiriki putera. Tako. I sada ovo stavljamo jedno na drugo. I kada sve preklopimo, napravimo male kikiriki sendvičiće. Onda rastopimo 200 grama čokolade, može biti ona crna za kuvanje, može biti neka mlečna. Stavljamo unutra krekere u čokoladu i posle na papir ovaj za pečenje kako bismo mogli kada se stvrdne samo skinuti sa papira. Kada ih skroz tako odcedimo i stavimo na papir, oni idu u frižider da se stvrdnu. I kad se stvrdnu, oni tu su, izgledaju ovako. Sad se lako odvoje, kao što vidite. I to je onaj višak o kojoj sam vam pričala. Pa sad ako ne želite, ako želite baš da budu lepi, vi skinjete taj višak. Meni uvijek ukus bitniji, a ja i volim kad je tako malo neurednije. Cimet kolačići novogodišnji, tu malo treba da mesimo, ali nije ništa strašno jer ništa ukusnije od mirisa cimeta kada je nova godina. Evo šta radimo. Uzmemo jedno celo jaje za testo koje pravimo i prvo ćemo njega izmiksati, potom dodajemo ostale sastojke. U jaje ćemo dodati 100 grama maslaca ili margarina. 100 grama je dovoljno. Zatim dodajemo šećer, 100 grama šećera u prahu i jedan vanilin šećer. Pomešat ćemo jedno s drugim i dodavati u jaje i u maslac. Ovako je po receptu. Iskreno, ja jaje inače pomešam kada kod kuće pravim prvo sa šećerom, pa onda dodajem maslac, ali eto, recept kaže ovako, pa vi kako hoćete. Dođe vam na kraju na isto, pravo da vam kažem. Dodajte postepeno da ne biste bili beli. To je nešto belić. Kada smo ovo dovoljno umutili, dodajemo taj čuveni cimet. E sad, svako neka doda onoliko koliko voli. Po pravom receptu kaže pola kašičica, ja nikad ne bih dodala samo pola, ovdje ima 1,5. Nekada dodam i više, tako da volim da miriše, više miriše. Umutimo sve to i na kraju ćemo dodati med i brašno. Ne znam zašto med i brašno imaju poseban značaj kada je nova godina u pitanju, ali miriše valjda lepše nego kada je neko drugo doba godine. Valjda sva atmosfera tako. Meda dodali smo oko 4 kašike i sada sve to promešamo i dodajemo brašno.
300 grama brašna, dodavat ćemo malo po malo, opet da ne bismo bili beli, i, pardon, u brašno mora jedan prašak za pecivo. Malo promešate i dodajete u ovu smes. U ovom delu, kada smo stavili otprilike pola brašna, moramo da skinemo ovo, jer uskoro će biti suviše gusto, pa nećemo moći da mutimo sa ovim. Već ćete ili staviti ovaj drugi dodatak, ili... Ajde unutra. Ili možete već početi prstima. Jer vas na kraju svakako čeka da to radite rukama. Što sam rekla, svakako vas čeka da umesite na kraju rukama, tako da sada dobro zamesite, da bude čvrsto sve povezano, i onda ovo testo ide u frižider na pola sata. A tu nam je jedan koji je već stajao, i sada ćemo da razvaljamo ovo testo. Opa! Bitno je da bude u frižideru jer se stvrdne. I važno je sada kada se razvalja, pošto ćemo vaditi ovim kalupima lepe one novogodišnje oblike, da bude tvrđe, da ne bude suviše meko. Tako. Malo brašna. Svuda stavimo da se ne bi lepilo. Malo i odozgo. Tako. Malo na tebe brašna, da nam lepo razvaljaš ovo testo. Ako nemate oklagiju, a vi uzmite flašu. To mi se dogodilo jedne godine. I naravno da može. Ništa ne smeta. E sada, možete da razvaljate ovo testo da bude veoma tanko, a može i da bude malkice deblje. Sad zavisi kakve želite kolačiće da dobijete. Otprilike je to ta daljina, kao što vidite, eto tako. Sada, vodite računa. Uvek pravim po istom receptu i nekada mi bude premeko testo, i onda kada pravim modlice, onda se ono raspada. Sad ću da vam pokažem. Znači, kada pravim oblike, naprimer, evo ih, jelkica. Uvek krenem nekako od jelkice. I sada, kada nam ostane tu ili kada odvajamo od površine, ako se raspada, ako se lepi i ako onako ne bude pravilnog oblika, znači da testo nije dovoljno prosto gusto, i tada dodajte još brašna i umesite. I sada ovako sve redom. Pa ko šta voli, neka izvoli. Ovo je deci najzanimljiviji deo. Ohohoho, ispadni. Imamo i zvezdice. Ima i neki meda. Ima šta god hoćete. I sada samo vadite i stavljajte na papir za pečenje. Popunite sve. Čak onaj veliki pleh. Ja koristim inače kod kuće da je mnogo veći, tako da bi sve stalo što više, mada uglavnom bude dva puta. Ide u rernu da se peče. 180 stepeni. Opa. Između 10 i 15 minuta. E sada, oni kada su gotovi izgledaju, opala, ovako. Ovo su pečeni i još uvek vrlo odlični, jer ih nismo ničim niti posuli, niti ukrasili, ali lepi i vrlo ukusni, onako na cimet. E, sada ćemo za ukrašavanje i šaranje po ovim oblicima uzeti, za to nam je potrebno, jedno belance. U jedno belance dodajemo mnogo šećera, pošto to mora biti vrlo gusto da bi moglo da se šara. 200 grama šećera u prahu. I
sok od jednog limuna. Sve smo to zajedno umešali i sada je spremno da se ovim, vidite kako je gusto, šara po ovim novogodišnjim kolačićima. Kako? Tako što ćemo uzeti jednu kesu, onu za zamrzivač, evo tako, staviti u čašu. Jedna kašika nam treba da ovo prespemo unutra. Evo vidite kako je ovo gusto, skroz tako i treba da bude. Sve unutra. Nešto sam zaboravila. Da isečem vrh, tako da ću sada to uraditi, ali malo pažljivije. Makazama. I uvek zaboravim. Evo, nije ni došao do kraja, tako da je okej. Malo, samo pošto da mi je bitno da bude tanko. I sada uzmemo naše kolačiće. Stavite naravno prethodno na tanjer koji želite. Evo ovde nam je ovaj oblik, ovde nam je ovo što god. I sada lagano šarajte kako vi već želite. Ako vam se ovo uopšte radi, pošto ja lično uopšte nisam ljubitelj ovih šaranja, niti ja imam strpljenja da to tako cinculiram. Nikada nisam iz likovnog nešto bila mnogo revnosna, niti sam imala volje i želje ako je nešto moralo mnogo da se detaljno picani. Tako da, ko to voli, moja snajka na primer, vi lagano radite to koliko god hoćete. A onaj ko ne voli poput mene, uzet će šećer u prahu i posuti preko ovih sjajnih kolačića. Ajde, još malo šećera. Tako. Tako da, možda vaša deca vole. Moje dete nekako na mene. Nije na oca koji voli da crta. I onda ćete dobiti ovako nešto. Ovde su nam kolačići jedni i drugi. A ovde ćemo napraviti, nećemo mesta za ove, nego ću ove, ovo volim kod kuće da uradim, sad ćete da vidite. Kutije, ali kod kuće imamo one novogodišnje, baš sa ovakvim kolačićima, identičnim kao što su ovde, i onda napunim punu kuticu ovih kolačića i kada napunim punu tu kutiju, onda je lepo zatvorim, a pre toga isečem parče jabuke, to smo jednom već pokazivali i to stvarno deluje. Ovako, čisto, da ne budu presuvi. Stavite lepo unutra. I sada imate, ovo se vidi da nisam ja šarala, su više lepo. Ali ove čokolade jesam. I ove tu, da, itekako. Tako da imate lepe novogodišnje kolačiće spremno.